Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku Pirotskog okruga na dlanu za 21. mart. U narednih pola sata pričamo o najvažnijim temama iz Pirota i Pirotskog okruga. Pričat ćemo o saradnji lokalne samouprave Pirota sa ambasadama i sa ambasadorima koji su posetili naš grad minulih godina. Pričat ćemo i o obrazovanju, o radu start-up centra koji u našem gradu posluje više od 6 meseci. Biće tu i drugih tema. Danas se obeležava Svetski dan poezije. Imaćete priliku da vidite kako je Narodna biblioteka Pirot obeležila ovaj dan. Glumci Narodnog pozorišta Pirot, učenici pirotskih škola i zaposleni u biblioteci uvarili su poznate stihove. Predlažemo vam da ostanete sa nama do 19 sati. Na početku hronike najvažnije vesti. Dobra saradnja Pirota sa ambasadama otvara vrata i za nove investicije. IT trening centar intenzivno radi na obukama mladih. Osnovna škola 8. septembar postala mentor u projektu Kvalitetno obrazovanje za sve. Novo osiguranje. Kasko Sudar. Već od 30 evra. Sudar je tvoja krivica, a šteta je naša briga. Kupi online. Dunav osiguranje. Pirot su tokom minulih godina posjetili ambasadori brojnih zemalja. Sastanci sa čelnicima lokalne samouprave prilika su i za razgovore o saradnji. To neretko rezultira realizacijom različitih projekata, ali i novim investicijama i mogućnostima za dalju saradnju. Počeci odvajanja otpada i reciklaže u Pirotu i uz podršku ambasade Švedske. Kod nas je samo 1% nerecikliranog otpada i to može da se dostigne i u Srbiji. To je cilj projekta Odvajamo u kome je Pirot jedan od značajnijih učesnika jer lokalna samuprava razume proces u koji, da bi funkcionisao, treba uključiti građana i objasniti im kako to da rade. Ovakvi projekti su dobar način saradnje sa lokalnim samoupravama. I rezultat su takozvane lokalne diplomatije koja je podjednako bitna kao i međudržavna saradnja. Gradeći imidž jednog dobrog i kulturnog grada, taj imidž povratnog grada i ambasade i one neće da sarađuju sa gradom ako je u gradu prisutna netolerancija ili nedovoljno demokratije ili nedovoljno transparentnosti, tako da je to sve potvrda i našeg dobrog grada. Sa druge strane, mi koristimo fondove ambasada i za neke male međugranične projekte ili za direktne projekte koje one implementiraju na nivou Srbije, a naravno koristimo priliku i da kroz njihove diplomatske kanale dođemo eventualno do toga da naši privrednici sarađuju. To je najbolji vid saradnje i tako najbolje dolazi u stvari do povratne sprege između privrednika sa strane i privrednika iz Pirota i mislim da za to takođe ima prostora. Nova sprega nazire se između jedne izraelske kompanije i grada. Predstavnici jedne izraelske kompanije su bili u Pirotu zbog razgovora o projektima u oblasti solarne energije. I Pirot je i po svojoj veličini pogodan za ulaganja izraelskih kompanija i mogućnosti da mogu doprineti unapređenju života, ljudi i razvoju grada. Razvoju Pirota doprinelo je i poslovanje jednog od najvećih stranih investitora u Srbiji, francuskog Mišlena. Saradnja sa francuskom ambasadom traje dugo, ogleda se i u oblasti bilingvalnog obrazovanja u Pirotskoj gimnaziji. Prošle godine grupa naših učenika iz gimnazije provela jedno lepo letovanje u saradnji sa francuskim gradom Clermont-Ferrand. Sada razgovaramo da mi budemo domaćini, i francuskoj deci i nemačkoj deci koji su takođe bili na tom letovanju. Pre nekoliko meseci u Pirotu je boravila ambasadorka Nemačke u Srbiji, a organizacije iz ove države dobri su partneri gradu. Dobra je saradnja sa ambasadom Nemačke, a tradicionalno i sa ambasadom Sjedinjenih Američkih Država. Vasić očekuje da uskoro grad poseti i novi ambasador Amerike u Srbiji. Posete čelnika ambasada neretko su i prilika za dalju saradnju na relaciji grad-diplomatska predstavništva. Mislim da je ovo grad koji želi da napreduje, ima prostora za dalju saradnju i radujemo se tome.
Ima mnogo potencijala za saradnju sa gradom. Verujem u potencijal te saradnje i to šta sve možemo zajedno da radimo. Uvijek je prethodnica jedna dobra diplomatska aktivnost vezano za kulturu, vezano za neke donatorske programe, vezano za prezentaciju grada u smislu turističkog potencijala. Ambasadori na desetine zemalja boravili su u Pirotu tokom tkačkih kolonija posvećenih pirotskom ćilimu minulih godina, između ostalih i predstavnici australijskog, kanadskog, indijskog i diplomatskih predstavništava drugih država. Predstavnici firme Sekopak, gradske uprave i regionalne deponije Pirot potpisat će sutra memorandum o saradnji. Grad Pirot dobit će opremu za sakupljanje ambalažnog staklenog otpada, odnosno 30 reciklažnih zvona. Sekopak je raspisao javni poziv za prikupljanje sekundarne ambalaže u cilju sprovođenja programa upravljanja otpadom u Srbiji od 2022. do 2031. godine i strategije ovog operatera koja se zasniva na principima cirkularne ekonomije i održivog poslovanja. Potpisivanje memoranduma je sutra u 11 sati na trgu ispred Doma kulture. Grad Pirot organizuje komemorativni skup povodom obeležavanja dana sećanja na Piroćance stradale u ratovima od 1991. do 1999. godine i 24. godišnjice od NATO agresije. Skup je u petak 24. marta u Karađorđevom parku kod spomenika Cvet mladosti. Počinje u 12 sati. Trening centar radi tek nekoliko meseci, da tako kažemo. Puno aktivnosti je već realizovano u trening centru. Naša ideja za kreiranje tog trening centra jeste bila da napravimo to jedno mesto gde će mladi moći da se obučavaju, stiču neka znanja i kompetencija koja su tražena na tržištu rada. Pre svega smo se nekako skoncentrisali na taj IT sektor. Povezali smo sa ovim start-up centrom u kome se sada nalazimo, gde posluje ta IT zajednica i gde smo primetili da je veliki nedostatak kadra upravo u ovoj oblasti, tako da preduzimamo neke korake da prosto kroz različite aktivnosti pomognemo kompanijama koje posluju u ovoj oblasti da nađu odgovarajući kadar. Mi smo imali zaista različite obuke u našem trening centru, počevši od onih najmlađih gde smo radili obuku iz robotike preko nekih osnovnih IT obuka, nekih malo zahtevnijih obuka za programiranje, ali ono što je nama značajno jeste da testiramo i ovaj model obuka na radnom mestu koji već duži niz godina sprovodimo. Počeli smo u okviru programa Znanjem do posla i prosto smo hteli da vidimo da li taj model funkcioniše i u ovoj oblasti IT-a. I šta kažu rezultati? Pa mi imamo ovde jednu kompaniju Rezolutesa koja se pre svega uključila i koja nam je bila partner i u kreiranju samog IT trening centra dole. A oni su se sada prijavili i za program obuka na radnom mestu u okviru programa Znanjem do posla i 5 polaznika se sada trenutno obučava kod njih. Vidjet ćemo šta će reći rezultati kad se obuka završi. Obuka je krenula početkom februara i negde krajem maja bi trebalo da se završi, ali utisci za sada su jako dobri zato što svi oni ljudi koji se tamo obučavaju, pored tih nekih teorijskih znanja koje su imali kroz ovu obuku i koje su neophodne da bi mogli da obavljaju praktične zadatke, zaista i rade na nekim konkretnim poslovima, imaju svoje mentore koji su im tu podrška tokom rada, postali su deo firme, osjećaju tu radnu atmosferu, tako da se nadam da će i ova obuka biti uspešna kao i sve one koje smo
po ovom modelu realizovali do sada. I ono što je, da kažemo, negdje prednost svega toga je što je sve to tu na jedno mesto, je li tako? Praktično odvajaju vas jedna vrata, uvijek može da se pita kada ima dilema, tu ste praktično vi njima partneri i oni vama u celom ovom procesu koji je prilično kompleksan, u stvari da bismo stigli do IT centra bilo je potrebno i mnogo vremena i mnogo angažovanja i mnogo rada i sve to rezultiralo upravo ovim konkretnim potezima. Tako je, ceo ovaj model podrazumeva jedan celokupan proces koji pre svega tim mladim nezaposlenim licima daje podršku od samog nekog informisanja, obučavanja, prakse, povezivanja sa kompanijom. Sa jedne strane znači podrška njima, ali sa druge strane zaista i podrška kompanijama koje su upravo u potrazi za odgovarajućom radnom snagom. Tako da je to, eto, možemo da kažemo da predstavljamo neku sponu između nezaposlenih i poslodavaca i trudimo se da nadomestimo ono što jednima ili drugima nedostaje kako bi se oni pronašli u tom procesu. Nadam se da ćemo imati prilike da pričamo i sa polaznicima ili sa samim poslodavcima koliko u stvari to njima jeste neka vrsta podrške da bi sama firma bolje funkcionisala. Da spomenem u ovom razgovoru i da li se slične obuke realizuju i sa nekim drugim kompanijama, šta je aktualno u ovom trenutku, pričamo o projektu Znanjem od posla čini se od početka i tu smo da informišemo javnost u kontinuitetu. Pa jeste, ovaj poziv za, eto i to na početku možda da napomenim, da je poziv za kompanije koje žele da se uključe u ovaj program obuke i dalje aktuelan i završava se 20. aprila, tako da svi oni koji možda žele u ovom trenutku da se uključe mogu da nam se jave do 20. aprila da im pružimo podršku u konkurisanju, prijavi i pronalasku ljudi koji bi se obučavali kod njih. Mi ove godine otprilike na godišnjem nivou nekih 50-ak ljudi prođe kroz ove obuke, tako bi trebalo da bude i ove godine. Neke obuke su završene, neke u toku, za neke očekujemo odgovore i očekujemo pozitivne ocene komisije kako bi krenuli sa obukom. Imali smo firmu u Nišu Fotonoftronik koja je obučila 10 polaznika, 8 polaznika je ostalo da radi, oni su se prijavili, sada očekujemo početak drugog kruga obuke za još 6 kandidata, jako su zadovoljni procesom, a učestvovali su inače i prošle godine, tako da im je ovo treće apliciranje, što zaista pokazuje da su zadovoljni ovim programom i rezultatima koje su ostvarili. U Alatnici Krstić završena je obuka, obučavala su se 3 CNC operatera, 2 su ostala da rade u kompaniji, što je zaista isto sjajan rezultat. Još jedna kompanija iz Niša, iz ugostiteljskog sektora je završila obuku. U kompaniji Lisca smo radili program za obučavanje i dokvalifikaciju već postojećih radnika, koje je takođe završeno. U firmi Rezultesa, kao što sam napomenula, su nam 5 polaznika se obučavaju. U kompaniji Varmont imamo jednog zavarivača koji je pre mesec dana krenuo sa obukom. Tako da, eto sad u narednom periodu, ono što mogu da kažem, imamo kompanije iz mašinskog sektora, pripremamo te prijave, tako da očekujemo mesta za CNC operatere, čak praksu za neke mašinske inženjere i tako slična zanimanja. Napomenula bih još kada govorimo o ovom programu da je program obuka na radnom mestu, kao što smo već i pričali, se sprovodi i preko grada u okviru lokalnog akcionog plana zapošljavanja. Ove godine je grad sredstva koje su odvojena za ovu meru udružio sa Ministarstvom rada, aplicirali su za jedan projekat, pružimo ruke teže zapošljivim licima, tako se zove projekat. Oni su prepoznali, to je u stvari bio poziv za inovativne modele zapošljavanja. Ministarstvo je prepoznalo ovaj model i dalo, da kažem, dodatna sredstva kako bi se ovaj program realizovao, tako da mi i tu trenutno imamo 6 kompanija i 15 lica koja su se uključila u ovaj program obuke. Takođe bi ovi programi negde krajem maja trebali da budu završeni, pa da prosto tada imamo jednu celokupnu sliku koji su rezultati ove mere za ovu godinu. I ono što je u stvari, eto, ovim zaokružujemo ovaj razgovor, trebalo da znaju, znači, oni koji su u dilemi,
slobodno mogu da dođu, ili tako? Prvo da se informišu, pa sve ono drugo, ili tako? Nijedan početak nije lak, nema razloga za strahom i svrate do vas, ili tako? Samo da kažemo te osnovne informacije, kad, koje vreme, kakvo je radno vreme, da bi svi oni koji su spremni da uče i spremni da se uključe i naravno obezbede sebi egzistenciju, što je negdje krajnji cilj, eto, i sami ste napomenuli, gde treba da dođu? Tako je, oni mogu da dođu pre svega ovde u prostorijama ZIP centra u Hali Kej. Tu mogu da dođu kako i oni mladi koji traže zaposlenje, tako i kompanije koje su u potrazi za radnom snagom. Takođe, naši partneri iz Job Info centra nalazi se na adresi Bogojavljanska 3 u naselju Senjak. Tu takođe mogu mladi da se jave, već im je to mesto i poznato, dolaze zaista i da se uključe u razne obuke, da im se pomogne prilikom pisanja CV-a, ako već žele da konkurišu za neku poziciju. A takođe ono što je značajno, a dostupni smo i na ovim društvenim mrežama i imamo sajt jobinfo.rs koji je veoma, da kažem, interaktivan, gde oni mogu i da postavljaju pitanje i da dobiju odgovore i da zakažu sesiju sa karijernim savjetnikom, znači za one koji možda ne mogu fizički da dođu, možda to bude prvi korak, njima to bude uvek lakše da se na taj način obrate, a onda ih mi kontaktiramo i dogovaramo dalje korake. Miro, hvala na razgovor. Hvala i vam. Osnovna škola 8. septembar iz Pirota postala je mentor škola na teritoriji školske uprave u okviru projekta Kvalitetno obrazovanje za sve. Koji je cilj projekta i koliko će značiti za lokalnu zajednicu, sa direktorkom škole Olgicom Najdanović razgovarala je koleginica Ana Filipović-Gogić. Ministarstvo nauke, prosvete i tehnološkog razvoja i Savet Evrope izabrali su osnovnu školu 8. septembar za mentor školu u okviru projekta Kvalitetno obrazovanje za sve. Šta to konkretno znači? Razgovaramo sa Olgicom Najdanović, direktorkom osnovne škole 8. septembar. Velika čast, Olgice, morate priznati, ali šta to znači biti mentor škola? Mi smo u ovom projektu od 2019. godine, to je projekat Kvalitetno obrazovanje za sve i na osnovu svega onoga što smo radili, Ministarstvo prosvete je nama ukazalo čas da mi budemo mentor škola u ovom projektu koji traje do 2026. godine i zasniva se na strategiji za razvoj obrazovanja do 2030. godine. To zapravo znači da ćemo mi pružati podršku školama na nivou naše školske uprave za razvijanje kompetencija za demokratsko društvo, to je demokratsku kulturu. Tu je naravno uključena i lokalna zajednica i radit ćemo na razvoju nediskriminacije, tolerancije, empatije, kritičkog razmišljanja, poboljšanja van nastavnih i nastavnih aktivnosti u svakoj školi, jer znamo da demokratska kultura se zasniva pre svega na obrazovanju i nama je cilj da naša deca, koja su osnov svega i nama najvažnija, žive u jednom društvu gde će se svi osjećati jednako i zadovoljno, naravno sa obrazovanjem koje će se zasnivati na tim vrednostima koje su važne. I pre uključivanja u projekat, vaša škola je intenzivno godinama radila na unapređenju te, da kažemo, nenasilne komunikacije, na toj stalnoj priči o tome da je potrebno da živimo u društvu bez diskriminacija, da je potrebno, bez obzira na razlike, potrebno da shvate deca da su svi jednaki i da svakom treba pružiti šansu. Jeste, mi smo godinama kroz raznorazne projekte i kroz nastavu i van nastavne aktivnosti radili na tome da deca shvate da je važno da poštujemo drugog, da mi imamo svoje potrebe, ali i da drugi imaju potrebe, da u skladu sa tim treba da poštujemo i njihove potrebe. Nakon završetka ovog projekta od 2026. godine, moram i to da istaknem, naša škola će biti centar izuzetnosti za našu školsku upravu Niš u oblasti obrazovanja za demokratsku kulturu. Tako da nam je izuzetna čast i prosto sve ono što se radi na kraju rezultira uspehom. Hvala najlepše. Molim. Dalje pričamo o obrazovanju. U toku su školska takmičenja, a osim opšte obrazovnih organizuju se i takmičenja za srednjoškolce iz stručnih predmeta. Prvi put ove godine budući ekonomisti nadmetali su se u znanju principa ekonomije. Učenica Pirotske ekonomske škole Katarina Pešić
osvojila je drugo mesto u Srbiji. Takmičenje je održano u školi dr. Đorđe Natošević u Inđiji. Pitanja i zadaci, definicije i računanje, sve to na jednom testu, ali povezivanje različitih znanja ključ je rešenja i najtežih zadataka. Tome svedoči i uspeh učenice smera finansijski administrator Pirotske ekonomske škole Katarine Pešić. Među najboljim je đacima u znanju principa ekonomije u Srbiji. Najlakše je, kaže, rešila najteže zadatke. Tu se povežu znanja i kada imate neko predznanje, onda je sve lakše. Jedan zadatak je bio baš, ima dosta višak informacija koje nisu potrebne i onda samo te dodatno zbuni, ali nekako sam uspjela da rešim to. Pre svega jedno lepo iskustvo, divno druženje, stvarno su i domaćini bili fini i ljubazni i naravno kruna svega toga jeste uspeh koji smo postigli. Osvojila je drugo mesto u konkurenciji đaka iz 25 ekonomskih škola. Prvo takmičenje iz ovog predmeta u Srbiji održano je u Inđiji. Katarina je znanja iz principa ekonomije koji se primenjuju u celom svetu sticala sticajem okolnosti online tokom epidemije korone na nastavi tokom prva dva razreda. Znanja iz principa ekonomije kao bazične ekonomske nauke omogućava im da primene i kod ostalih ekonomskih predmeta koji pripadaju grupi posebnih ekonomskih nauka. Što se tiče Katarine i ostalih učenika koje sam vodila na republička takmičenja, glavni razlog i uspeh je u stvari njihova volja, njihov rad, kvalitetan rad i želja i cilj koji imaju ispred sebe. Nastavak odličnih rezultata đaka ove obrazovne ustanove i na takmičenjima iz stručnih predmeta je Katarinin uspeh. Znanjem koje je pokazala na takmičenju, ova maturantkinja omogućila je sebi upis na ekonomski fakultet gde planira da nastavi školovanje bez polaganja prijemnog ispita. Danas obeležava Svetski dan poezije, a Narodna biblioteka Pirot objavila je videozapise recitovanja zaposlenih u biblioteci, glumaca Narodnog pozorišta Pirot i učenika pirotskih škola. U nastavku gledamo stihove za Svetski dan poezije. Ješ čuo da će sutra padati dinari s neba? Nisi. A jesi, veruješ da postoji ptica koja donosi kolač? Ne veruj. A jel si čuo da u radiju žive jedni mali ljudi? Nije. A jel znaš da postoji zemlja gde je uvek leto? Ne znam. Marš iz našeg sokaka kad ne znaš da maštaš da te ne pohrljam na pola kao lebac, eto. Kosmonautska pesma, Miroslav Antić. Ja ne znam kako to drugi sa tatom razgovaraju, ali mi smo dva muškarca. Mi sve muški rešimo. Gledamo se u oči. Duše se širom otvaraju. Iskreni smo kad valjam, iskreni kad grešim, jer nikog drugog nemam sem tate da mu kažem sva ova zla i dobra što lome kosti u meni i vrlo malo mi nude, a sve od mene traže. Tvrdoglavog i nežnog na raskrštu mladosti dosta je ma i toliko jedna šetnja uz reku. Dosta je ruka uz ruci, tako se samoća leči. Istina, kad kad kroz osmeh i suze poteku, a nekad opet sve brige okopne i bez reči. Desanka Maksimović, po rastanku. Reci mi sad, kad me ne voliš više, kad ti se prošlo i ugana ova sreća i kada se dana koji nekad beše, duša ti samo kad me vidiš seće. Reci, da li te je moja radost bolela jednom kada nisam više tebe volela? Nekad sam bila dobra i mlada, poverljiva i puna nada, nekada pre. Ti si mi tada reći mogao beskrajno mnogo, kako mnogo sa reč i dve. Spokojni bili su dani moji, a ti si srcu prvi koji beše drag. Pa i za svega što si mi rekao, kad kad surovo, kad kad meko, ostaje drag. Sad srce moje bije tiše. Već manje volim, a znam više nego pre. I kad bi danas htio reći davno rečeni buditi draž, u srcu mome šaptao bi neko,
da sve što si mi ikada rekao bila je laž. A posle stihova završavamo današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Hvala što ste nas pratili i ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot. Doviđenja.